Dobar dan, ljudi, drago mi je da vas vidim. Dobar dan. Kako je plan? Idemo da pokažemo što je sve. Hvala što ste tu i hvala vam, ljudi, sve najbolje vam želim. Hvala vam. Veseli ne žive. I više. Što će reći i 40. Postižemo, da. Znači više od tone dnevno. Tako. Na hleb je najviše. Raznovrsnog asortimana. Hleb nam čuva tradiciju. Sad ćete imati priliku da vidite i da probate i da ponesete naravno sa sobom jedan... Gdje da probam hleb? Hleb iz davnih dana. To je onako najobičniji jedan hleb. Ali mnogo ste lepo ovo redali. Mnogo i moderno i... Ovo je sam centar stare pozove. Tek će da vidite unutra. A gde je taj dom zdravlja što treba da obnovi? Da ste čuli koliko para je tražio za to? Nisam. Preko milijarde. U stvari, 10 miliona evra samo za to. Rekonstrukcija i obnova potpuno. Ako ti budeš uradio, u Pinki školu... Raspisujemo na letu. Boško Pokovljević. Mi radimo kanalizaciju. Mi ćemo da radimo zamenu azbestnih cevi. Tamo Banovci, jedan da, i drugi, Belegir Surduk da. I Stara Pazova i kanalizacija od Uradu i Golubnici. Da. Šta nam još ostaje? U tebe radimo lokalno, već radimo. Mi da uradimo ovo Batajnice Inđije. Pa to je državni put. Svetnica, jasno, državni put. I kako se sveti svega? Ajde, ja moram da nešto kažem pre svega, ovo su pekari još iz doba mog dede dok je bio živ i dok je radio. Moram da pohvalim i njih. Kako divno miriš. I tradiciju spremanja da pođe sa vama i da degustirate kasnije. To je najjednostavniji i najobičniji hleb koji nam... I koliko košta ovaj hleb jedan kod vas u radu? Pa on još nema cenu, njega smo sada vratili u ponovni... Ili će da košta? Pa ja mislim da će pratiti tu neku redovnu cenu hleba. Ovo je dupli, jedna vekna je dupla u odnosu na ove komercijalne težine, ali će ispratiti tu neku redovnu cenu, možda nešto malo zbog čiste računice, da, ovih troškova, ali ovo neće biti komercijalna pekara. Dobar hleb da vas pitam. Dobar. Pa koliko možete da ga napravite? Da ne kažeš tako tako neće. Nekoliko stotina komada. Nekoliko stotina komada. 400 komada u tom. To je vremenski čekanje, sazrevanje, znate, nije to ono ekspres. Koliko je potrebno za jedan hleb? Za ovu dupu veku? Prvo dupu je 3,5 sata najmanje. 3,5 sata, od zamesa do dok ne izađe pečen. I onda vezujemo posao i ide na svaki sat kultura. A nama kad platimo i 50, i 60, i 70 dinara presku. Kažem ja to, samo što to... Dobro, mnogo mi je drago što sam mogao da vas upoznam i srećan rad vam želim. Mnogo uspeha u budućnosti. Hvala, sad idemo izgledi, da vidimo malo kako se razvijelo dalje.
omogućava za sve investicije do 1 000 000 evra, 50% za prehrambenu industriju. Tako da ako mi potrebno sve ovo računamo u prehrambenu industriju, da, sve tako imamo 50% grana. Da. Hoćete mašinu, novu 50%, dobijete džabe od ovoga. I to da. Su oni mene obmanjivali godinama da to postoji i da to radi i nije radilo. I sada sam se lično zainteresovao za to i sad radi. Tako da sada od nove uredbe možete da tražite i hoćete novu mašinu za stavljanje ovih barova ili kako god, 50% dobijete novac u kešu od države. Zvuči jako dobro i stimulativno. Tako da ministar Teresona je tu. Samo nemojte, samo Jelena, nemojte to više ne radi. Samo s to molim. Jer sam ja to, pa puste to, ja sam to pričao ranije, pa su me lagali da to radi. Dakle, samo vas molim da to postoji da to radi. Jer ovo je, gledajte, još jedan kadar od gore, imaćete priliku uskoro da pogledate, ali ajmo da prođemo da vidite. Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Opet nas izgleda. Početka do pakovanja ambalaže svega. Inače pratimo put proizvoda do krajnjeg potrošača na u svim segmentima. Znači može, može da se naruči i da onda naravno to odnesete na... Da. Sada smo od skora i u našim maloprodajama malo više, veći broj maloprodaja imamo, tako da smo prišli na taj način potrošačima. Tu se poslastičarstvo onako ističe još više nego što smo imali do sada prilike. Okupljamo vrlo ozbiljne stručnjake i prekvalifikujemo se da budemo još ozbiljniji u poslastičarstvu. Moram posebno se pohvaliti što je to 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 što je to
ovaj kolač, izvinite, dobar dan. Dobar dan, dobar dan, hvala. Karamela, lešni. Probaćete. Ima moje jedno dete, pa ne se spati. Moje jedno dete voli voćni deo, ovo drugo je na mene po čokoladni deo. Čokoladni karamel. Ali ovo je super, divni izgled. Srećan rad vam želim. Hvala lepo. Hvala, srećan rad. Samo pazite, evo. Ali ovo stvarno radite svaki dan ili su ovo namestili da kad ja dolazim? Ne, svaki dan. Možete doći u bilo koje dobro. Svaki dan i u mnogo većim količinama. Sad vidim ponov tamo da ste srećni mnogo zbog Partizanovih pobjeda u poslednje vreme. Ne vidite dobro. Mi zvezdaši ćemo da čekamo neka bolja vremena. Srećan rad svima. Srećan rad, dobro danas. Pogledaj kako izgleda ovo raskošno. Ja sam čovjek koji voli čokoladne i karamele, ali ovo stvarno izgleda... Ovo bi vam privuklo pažnju, sigurno. Jelena, ovo se tebi sviđa, jel da? Nije to, ne spremaš ti zato što se tebi ne sprema, a ne zato što nisi u stanju ovo da napraviš, ali dobro, ako ti je tako lakše. Sad kad ima ovo, nema potrebe. Pa je. Ali će na čistim. Jeste, menja se vreme i... Sve se promenilo. Neće niko živi više da kuva, neće niko živi više da sprema. Zna narod da pravi, ali nema vremena više. Nema više vremena, brzo se živi. Polako i nestaju te veštine i tradicije. Promenile se i navike, neće ljudi više da pravi. Brže se živi i drugo ne može da napravi to koliko plati da ga košta skupno. Sigurno. To je baš tako. Super, divno izgleda. Divno izgleda. Hvala. To je posebna poručbina. Sve posebne poručbine. Mora se svaki dan menjava se namestnica. Da si nišu malo. Da, da. Jelena odmah pomoći. Ne znam da što se pojavljaju. To je za finišu. Čovjek samo opanamo da išao. To je. To niste videli u životu. Samo opanamo. Sve drugo može, ako ima veze s parama. Nemo je dobro da je njega ta tema. Dobar dan, srećan rad. Ovo je inače jedan od simbola naše kompanije, dobro što nas je proslavila. Da, ovo je onaj odvake. I ona nas je onako proslavila pored orasnici i nekih drugih još artikala. Ali oni nam stvarno čuvaju tradiciju i kvalitet. Slušajte, ja mislim da u tri godine nisam tri puta ušao u prodavnicu, jer svaki put kad uđem, ja mislim da 500 ljudi uvek pogleda u korpu šta sam tačno kupio. Ja sam rešio da više ne ulazim u prodavnicu, a i nisam toliko vredan, tako da... Ali ovo je divno, ko ovo ima po prodavnicama, da smo mi... Mnogo toga su ljudi uradili drugačije nego ranije. Postoji direktna dostava, postoji sve ono što je danas potrebno, nema ti više tu prodavnicu. Dobro, ali vi ovo razmislite, ovo što smo vam rekli, za sve što je potrebno, ja išao u inostranstvo, neko mi reče, vi imate plazmu. Kako ti znaš, ne znam, ali imamo što to je. Kako držite li? Dobar dan svima i srećan rad, cvijete što se mi sam javio, dobar dan. Dobar dan, srećan rad, dobar dan. Evo zvonimo. I ručno se i pakuje, sve ide. Dobar dan, srećan rad, dame. Dobar dan, dobar dan. Sad sam ja shvatio što je uspješna kompanija. Ja ne. Svaki 10 žena dođe jedan muškarac, ne može da pokvari ono što žene naprave. Ne. Tako da... Da. Da. Ne može. Super izgleda ovo što radite. Ja. Dobar dan. Srećan rad vam želim. Hvala. I divno miriš. Da, da, da. Hvala. Srećan rad. Hvala. Ovo su
su ono što bi trebalo bude kao najprostije, a stvari najukusnije kolači. Uvek su najjednostavnije stvari i najukusnije, najbolje navike fila, čuvaju. Malo para. Testa. Izvinite što smo vas mi ovde sad sprečili da radite. Srećan rad vam želim. Mnogo uspeha. Ne može, ne samo ste sale. Dobar dan i srećan rad. Ovo je kao Japan. Ja sam ustao sale. Zato se i na kraju dobio onakav projekat. Super je, super je. Hvala. Hvala vam. Srećan rad vam želim svima. Srećan rad.